Ej, dođi ovo. A? Da farba? Da farba? Šta da farba? Šta hoćeš da praviš? Pa pravim za košarku. Za košarku? Pa jel imaš sve obručeno je, to je sve, a? Da. Imaš, okej. A ti šta radiš? A ja gledam ovaj... Ej, pazi, stvarno tu ima struja, ja. Od aerodroma, evo ga tamo u daljini kao što vidite avion, mada sad imamo galamu ovdje od ovih što seku ovo drvo. Još nekoliko dana samo. Samo još nekoliko Koliko dana još, možda izbrojiš? Ja, pa još 2 dana cijeli, pa 3 dana cijeli, subota se rekao. Ja, tačno otprilike još, da ome, 3 dana. Ali ljudi tako da vrije. Da. Dakle, evo, tamo je taj park. Ako Bog da. Ma ne to, ja ne mislim na to da Bog da, Bog će da da, nema problema to. Nego tamo u tvom, kažem, Klenovcu sa svojim ljudima. Samo. Na ome. Ima se ova snijega obori, da se sjeće dole. Sad će da ga isječe dole i da ga obori, da. Udri ga, sad i ja. Do polaska i oproštaja od Amerike. Treba da izračunaš, a? Nekoliko sati. Još nekoliko, u 8-9 će da pođemo odavde od kuće, a? A može i kasnije. Da. Oko je ova gospođa, pazi. Ja masa za put. Za put se sprema. Još malo. Misli da ga kupiš još. 90. godine. Stigli smo. Komeš, Tomaš? Svima. Nekoliko, ovo je jedan od novih, nije najveći. Zorica i otac, mislim, Zorica zna i deca, jel? A, evo su stikli gospođe. Gdje ćemo? Odlično. To smo mama i ja prve od naše. Gledaj tamo. To nekoliko vode. To u Klenovcu nema. Nema, ima ova voda, što ima voda, mislim, u Klenovcu. Imate česmu lepu. Nema ljudi koji bi ovo ovako nešto napravili. Ajde, nemoj da pričaš, možda kad odeš tamo ti će da kažeš, da ste vi ovdje sve napravili, to nema ništa u Americi tamo, a? A ja kažem da nas odraditi, neće dođe za nas. Ne verujem. Ja, kakav je to sa pincem. Ma kakav je to sa pincem, tako je strah. Ovdje ima nešto. Ja mislim da ima djeca. Ivonicu, bruskauter i gaće. Ma idi, mojte, pa kako nije sramotno to da pokažeš? To je u tonu tamo zajedno sa onim kompletom. A gdje se nalazite, pored jezera, bazena ili šta li ovo? Bazena. Tu se kupamo. Da. Nije privukao lepi miris ovih kao jorgovana štalije, ne znam nija pojma šta je ovo, ali veoma lepo miriš. Ovdje ima igre. Ajde, ponovo tvoje igre, ne budi tako dosadan, Gago. Ej! Jesi spremna da ideš? Baj, kuća. Ovdje će nas posjetiti, ja verujem.
Zašto ne? Čekaj, šta je? Goodbye, pa, ali ne za uvijek. Gago, da li se slažeš? A, druge godine da ti bata idete zajedno. Fino. Zašto da ne? To je najbolje. Da. Provedu tamo leto. Pošto ove godine je otpalo, tako da Andrej dolazi, zbog raznih okolnosti. Pusti da uvijedi. Posle... Ej, deške! Zajcu da baba počisti. Traktor. Traktor, deške. Ja, pa da vozimo traktor. Moj dete će da vozi traktor, bre. Ni traktor, ni čak ni auto možda ne možda... Ja, nema ni auto. Nema ništa. Treba da prođe vreme za to. Prema tome najbolje idući godin. Sljedeće druge bi možda baba i deda doleteli malo ovdje. Ma šta je to za vas? Čuj. Pa dobro. Ne, za par godina može. I onda, znaš šta, i onda najbolje onda idemo svi recimo u Kaliforniju ili tako negdje. Sad nisam imao priliku još to da kažem, ali normalno, to bi na aerodromu sve rekli da pozdravite sve tamo naše, da vidimo još, evo tu su kofer, 1, 2, 3, 4. Ne može to, dješke, to ne padne. To mora se nosi u ruku. Andrej, da li samo tu jedan kofer? Tu bi morali 2 da stanu. Da. 65 kao. Ne, u 11.59 piše, ja sam... Ne iz 8. Ide. Ovdje bude najlepše. Ok. Ajdemo ti i ja gore. Avion kasni, ovako mogu da ti kažem, 15 minuta. Samo 15 minuta kasni. Nije strašno, nije. A evo ga, vraća se. Da uzme penzionere Nikolić i da ih odveze u Klenovac. Sić je prvo jedno selo ispred Klenovca, koje beše, Beograd, je tako? A poslije... Da odem ja tamo malo gde oni uzleću. Idem još na drugu stranu malo, a ti beži tamo kod mame i ostalih, jer će da se uplaše gde se mi nalazimo, je li tako? Oni čekaju tamo na ukrcavanje. Ok. Srećan put, pozdravi sve tamo. Sve veliki.